otvaranje. Danas imamo sjajnu gošću, odnosno nas i ugostila, moja draga drugarica Jelena Malešević. Jelena, kako si? Sjajno, veličanstveno. Večeras. Večeras, mi smo se već toliko špričali. Da, mi smo već dva intervjua prošli, da, gde smo stali? Da, dugo se nismo videli. Dugo se nismo videli. Od tvoje selitbe od prethodnog atelja. Jes. Do... Sad sam ponovo na ovom prostoru, i, ali sve drugo je isto. Znači, samo prostor drugačije, sve ostaje nepromijenjeno. Moram onda da kažem da sam primetio, mislim, tvoje ove modeli koji su fenomenalni, inače, ali sad imaš i nove, nešto malo spremaš. Pa spremam, trenutno neku novu, jednu novu kolekciju. Obavestili su mi sve da bi tačno vidio da bi možda ovi, učestvovali na World Expo u Dubaju, gde naša zemlja ima jedan paviljon koji posveće Vinči, vinčanskoj kulturi. A ja se zaista time bavim, ja mislim da će jako dugo vremena. Tako da u suštini to je razvoj one iste ideje, samo što eto, sad dolazi do nekih novih ovih momenta i sad i razvijem u stvari dizajn dalje i pravim neka čudovišta, kao što vidiš ovde, sa perajima nekim i tako već je baš to ovaj krenulo svojim putem, ali nadam se da će, to biti jedna zanimljiva kolekcija. Pa ja znam što, ja znam da hoće, jer ovo sve ti što radiš u meni uvijek je fenomenal, uvijek ukaš da ne stižeš, da si mrtva, ali ovo uvijek ispadne sve sjajno. Pa, tako u ovom poslu, znaš. Mislim, naš posao je malo kompleksan, znaš, ne zavisi samo od tvog dizajna, od neke ideje od koje ti svakako krećeš, nego to su ozbiljni timovi ljudi, imaju svoje procese, u samoj proizvodnji toga, trebaju ti ono modelari, ja sam sama svoj modeler, krojači, takođe, prijavljam se kao ono radnik u Indiji, radnik u Kini meseca i ljudi koji rade za mašinama. Naravno da i ja znam da radim za mašinama, ali ne može čovjek prosto sam da stigne da sve to uredi, ali bi mu onda zaista trebalo jako mnogo vremena za politiku. Koliko treba za jednu, evo, ovako, jednu sirenu vremena da se napravi? Pa evo, sad konkretno sa ovim kapacitetom i tempom koje mi idemo, a za sad je to još uvijek relativno usporen tempo, znači radim samo ja sa jednom ženom, mojom saradnicom Tanjom koja sedi za mašinom i prati me koliko god brzo može. Nama treba recimo dve nedelje intenzivnog rada za jedan takav model, za produkciju jednog takvog modela. Oni sad još uvijek u nekim fazama spavanja, kao što vidiš, nije cel ni gotov, sad padamo rameni delovi, neke ogromne koji će da prave u stvari ravnotežu sa ovim džinovskim donjim delom i tako dalje. Da, tim perajima, tako je ispalo, svi me zezio da su to neke žene ribe i tako. Ovi, tako da žene sirene štali. Tako da, u stvari, za svaku ozbiljnu kreaciju u suštini treba čak i do mesec dana po pitanju visokom odreku ima puno i ručnih nekih dorada ili tako nekih stvari, znači sa jednu stvarno ozbiljnu kreaciju, ako nemaš desetora ljudi od teljeva koji svako radi neki proces odvrno pa se onda to spava, pa treba ti dve nedelje do mesec dana si. A mi imamo recimo dva meseca da uradimo ovu kolekciju od 20 pisava. Što znači da će dano noćno ovde da se... Tako je, dano noćno će ovde biti jedan pogon gde ćemo pokušati da oborimo ovdje, vjerovatno, ne znam, neko radno vreme, normu, kako bi se reklo u fabrici, ono, oborit ćemo neku normu ozbiljnu, da bi smo stigli. Sjajno, a dakle, s tvojim modelima se stvarno vidi puno, puno tog rada i... Detalje neki, da. Detalje i taj štep tvoj prepoznatljiv u ovoj... Neće svi modeli biti takvi. Mislim, ja sam rešila da recimo deo kolekcije, ali je već tako krenulo, prošle kolekcije sa Vinčom, pošto ipak je to neka simbolična predstava tih kao nekih idola vinčanskih, boginja tih kao koji mogu biti ptice i zmije i ne znam, razne imaju neke totemske oblike. E pa ja ću na neki simboličan način to da prikažem. Tako da deo kolekcije će biti takav jako strukturalan, jako detaljan i tako dalje, a druge stvari će biti mnogo komercijalnije, nosivije, kako bi u stvari ta ideja bila transponovana i to je nosivi deo kolekcije koji bi mogao da se proizvodi i u industriji i tako dalje. Tako da će i on imati elemente toga, ali će biti sveden i bit će potpuno nosiv. Na to sam baš to da te pitam, pošto ja kad god nekog vidim, ne znam, vidio sam jedan s Helen Barbicom bio, ne znam gde je ona je nosila jedan da, to isto. Da. I on, to odmah je prepoznatljivo. I onda neki ljudi kažu kao, pa ovo možda malo nije za nošenje, u stvari, kad ga malo razdužiš, jeste, ne, što ne? Ne, pa to su u stvari, kao i svaki komad visoke mode, oni su vrlo nosivi za neke posebne prilike, za neke otvaranja, za neke specijalne događaje, za dodelu nekih nagrada, za scenu, kao scenski kostim.
Sve to ima svoju upotrebu, posebno ima upotrebu za slikanje, recimo u časopisima, za editoriale i za tako neke stvari. Tako da to su u stvari imidž pisevi koji svaki neki ozbiljni dizajner uvijek napravi u svojoj kolekciji. Recimo pogledaj Rick Owens, ti je to nosilo. I ti pogledaš njegove revije, sad neko bi rekao to nije nosilo. Pa ta revija nije predviđena da je neko baš kao nosi u svakodnevnom životu. A uvijek tu postoji neki pis koji završi u radnjama, koji je nosiv i tako dalje. Da, sve što imam njegovo možao, mislim. Pa to ti kažu, mislim, recimo neko kaže da su ramena od 2 metra, to su neke rukavi koji vise, koji su otvoreni ovde, neke čizme do ovde, koje imaju ovolike platforme. Kao to nije nosivo, pa to možda nije nosivo za nekog, svakako nije nosivo za nekog ko radi sad u nekoj instituciji i ozbiljno da čovjek treba biti klasično obučen. Nećemo mu na pijac u tome. Naravno, znači postoje ljudi koji se bave drugim zanimanjima, neke drugačije sfere života, neke drugačije scene kao što je show business, na primjer, gde su takve stvari apsolutno primenljive i poželjne. Jer, naravno, da svaka takva kolekcija ima, kažem ti, neki nosivi deo, a drugo postoje komercijalne kolekcije koje se zove Preta Porteje, znači ti uvijek imaš liniju jednu koja je tvoja, baš tvoja linija, i recimo Rick Owens, uzeli smo njega kao primjer, i ima on drugu svoju kolekciju ili dve, tri kolekcije koje su kolekcije komercijalne, koje se proizvode industrijom i tako dalje. On ne može da zaradi čovjek kao ni bilo koji dizajner visoke mode na takvim modelima koji su zaista, na kojima je potrebno veliko vreme, koji su konstrukcijski zahtevni, i oni služe da se prikaže neke ideje, generalno. On zarađuje čovjek na majici na kojoj piše Rick Owens, mislim. I na cipelama na kojima piše Rick Owens, a koje su stvari neke stilizovane u njegovoj glavi i njegovim dizajnom. Jesu imali se neke stavke skoro izbacili? Stavke, to sam baš htjela da ti kažem. Znači ti imaš, recimo, za osnovu stavku i sad što ti možeš od nje da napraviš. Naprimjer, pošto su sad, kao što vidiš, sad ne ponovo vratila u modu, isto kao i Martinke, da si primetio da svi sad to kao nose nešto. Znači, da mu, pošto meni u stanu špajz u stvari su ostao za cipele i obuću, i ja imam neke koje su stvarno strava, one dobre, znaš, evo. I baš kad sam bio u Italiji, nešto sam bilo leto do lepo vreme, i onda sam nešto kao tako, ceo taj neki njihov fazon malo ukačio, i onda sam nešto kao, ja imam te Martinke, baš sam ih pre neki dan izvukao kao, jer ih nisam nosio 100 godina kako se zove da ih vratim u optice. A mislim ti najbolje znaš kao čovjek iz fashiona da se moda uvek vraća, tako da je pametno čuvati neke svoje izuzetne pisave, jer kad tad će se ta moda okrenuti, znači jedno će onda biti reminiscencija na 70. na neki hippie, ili na 60. ili na 80. velike mrmenice, jer sve to smo već prošli sad. Sad, tako da se sad vraća, eto, taj neki malo rock i roll, malo neki, da tako kažem. Neki naš fazon iz detinjstva, sam tijela kao mi su mlađi dana. Jeste, znači malo se ipak vidio se ono kožne jakne, Martinke, da nešto praktično, nešto što ti može poslužiti praktično u mnogim sezonama, ne samo kao na zima ili jesen, ili možda i proleće. Da, meni su Martinke na shorts, potpuno super lepi. Hvala, da, to je već stvar. Mi smo uvek volili da spavimo na spoileru, da pravimo neke naše stavljige. Da sam ja sad primećen na sebi da više nemam toliko vilana, znaš, kao nekoj totalno sobstvene avangardne pojave u svakodnevnom životu. Mada sigurno sam drugim ljudima delujem i dalje tako sa tim stvarima. Pa isto je meni tako kažu kao tri, tako ja više nemam taj osjećaj da ja sad ne znam šta oblačim, ne razmišljam. Valjda kad si mlađe mnogo više razmišljaš koji hoćeš da ostaviš neki utisak, onda ti to valjda uđe u tebe, prosto i da. I dok si razložen to danas, sad ćeš sve kreneš, pa kao pet puta se prislučaš pre nego što konačno odlučiš čemu ćeš izaći, kao da je to sad presudno, znaš. E sad mi smo se već malo smirili, tako da nismo možda neki više toliko ekstravagantan i ekstremni primjer. Malo je zamorno to sad svakog dana, znaš, ali ja i dalje volim, ne znam, kad je Fashion Week ili tako nešto kao da kažem. Da se izraziš i u tom smislu. Da, onda mi to uvek dođe, eto upravo za te Rix ove potplate, cipele, štikle, ne znam, šorce. Kopita. Kopita, još ti se ovdje ona Vlade Lazarevića, sećaš se što je radio. Sećaš se. Imala sam ja neke isto tako čudne. Ja nisam te imao, tako da uzao sam neke druge cipele koje imam još uvek od njega, ali posle više ti kopita nije bilo, naravno, ali to je to što pričamo, nije baš pravi za, ono, za prodaju, kao. Da, ali šta te čovjek koji stvari, koji stvarao, zaista ne može da se opterećuje razmišljanjem
kao da li će sad ovo nekome da se dopadne, kako će to nekome izgledati i da li je ovo sad previše ekstravagantno ili avangardno ili već pretjerano. Naprotiv, to je sve dozvoljeno, to je jedan teren gde vlada mašta i gde ti možeš sebi zaista pustiš na volju s tim što ostaje kao neko majstor i čoveka koji ima dugogodišnje iskustvo u tom poslu, da to uradi tehnički onako po pravilima. Znači šta god da radiš, možeš da praviš kvadrat i loptu koja ne znam u kojoj se ti nalaziš, ali to nekako ipak mora tehnički da bude izvedeno primereno nekom tvom radnom stažu i znanju koji si usput stekao da si sve to pravio. Da. I sad im ovdje mislim mnogo otvorenije nego ranije, zato što sad sve je nosilo i to je baš još da pričamo te neke ekstremi detalji avangardi, mislim, uvek možeš ne, pa neku ludačku majicu na neki jednostavan džins ili opet, ne znam, ja volim isto beto, opet tri holiste, na primjer, štikle muške što imam, iako njih volim na najobičnije crne farmerke i najobičnije nešto gore, i onda nekako to ne odskače jako puno, znam. Uklopi se sve. Ne, sad ima jako mnogo mladih dizajnera koji izlaze iz tih takozvanih eksperimentalnih škola iz Antwerpena, recimo, jako je popularna reciklaž. I onda ti, recimo, koristiš patike od kojih ti praviš odrevne predmete od onih gornjih delova patike od kojih ti možeš da praviš svašta generalno i da spajaš na spoju, mislim, bukvalno. Trenerke svih mogućih oblika, znači ne onda izgleda kao klasične trenerke, nego da je to kao neki fashion moment i fashion detalj koji ima neke otvorene to delove, kao Mina Miloš što radi u Njujorku, recimo. I tako, mislim, od plastika nekih, znaš, to je jedna plastika tehnička koja je služila ono kao za prozore i tako da, možda praviš mantile kao iz Blade Runnera, Ridley Scotta, onako sa nekim ogromnim kranama. Mislim, možeš da se igraš i da radiš što god. Ja mislim da bi to bilo prirodno da se ljudi malo opuste i da bukvalno dozvole sebi nešto što bi moglo se pretumačiti kao ludost u svakodnevnom životu, ali to je ono što bi život učinilo mnogo vedrijim, posebno u ovo vrijeme kad je sve nekako i depresivno i kad deluje kao da nikada se to neće promijeniti, znači mi smo ušli već u neku odmaklu fazu eksperimenta, da to tako nazovem, i ove pandemije i tako dalje, gde ljudi onako su dosta izolovani i potpuno onako, već kad si ti tako izolovan, ti nemaš sad neku ideju i niti volju više gubiš za tim da ti sad nešto posebno obratiš pažnju na svoju pojavu, jel? Jel ti nigde i ne ideš. Pa to je. To se ljudima uglavnom dešava i onda ti to postane navika, a naprotiv, mi svi moramo da se borimo protiv te, da tako kažem, desocijalizacije, što ne znači da mi sad trebamo da, ne znam, ulazimo neke najveće gužve, tek tako i tako dalje, ali ne savjetujem sad kao neki pobunjenički stav, ali mislim da bi bilo važno da čovjek ne izgubi taj životni instinkt i taj životni impuls, jer život je nešto što je živo. Znači, pa i ovo nam je život, evo već druga godina za, jel tako je? Jeste, ovo je već druga godina, pritom niko ne zna kad će to, konačno, misli kad će to da se okonča i tako dalje. Tako da, već ljudi imaju psihičku posledicu, evo bar ja, ne znam sad kako je stvarno okruženje. Pa, ja sam ono, znaš kao sam u fazonu kao, ponašam se kao da živim normalno, u stvari negdje u u mozgu, znaš da kao ništa nije normalno. Da. Pritom gomila ljudi sad već nema novaca, ono što su nešto imali, imali su, drugo, ne znam, ne rade normalno, pobovi ne rade normalno, mislim da ovaj je... Neki deo života svakako je zamrli, neke scene su potpuno... Evo, mislim, upravo sad, evo, meni u salonu, letos, otkazamo 7 svadbi, meni nije to 7 mladi, pa kažeš sad ko je izgubio se 700 eura, nego i dve mladine sestre i mladina mama po jednoj svadbi, znaš, kao to neka cifra, od njih sedam, to je 7 puta 3, nije to samo 7 žena, a onda gde su ti restorani, gde su konobari, gde su kuvari, gde su muzičari, gde ste vi dizajneri koji pravite garderobu i to je sve... Ne, znaš samo koliko je to cijela situacija otežala i sami fashion weekovi i snimanje, to su sve stvari koje zahtevaju puno ljudi na setu ili puno ljudi u backstage-u, tako da. I onda sad ljudi moraju posebno u inostranstvu, znači samom, na svakom setu ili viđenju, evo kao sad ti i ja što smo se videli, mi bi trebali da imamo dokaz da smo mi negativni. Da, da. Tako da ti mi se odrežava dovoljno da jedan čovjek je pozitivan, recimo u tom timu i praktično dolazi u pitanje čitav projekat u tom danu, to se odkazuje, uglavnom ne stiže se nađe zamjena, tako da
to su besmisleno bačeni novci u tom trenutku, znači za studio, za catering. A svaki dan se nije jezivo košta. Tako je, tako da, da su to ozbiljni problemi posle kojima se fashion suočava i ne samo to, nego što sa smislom samog fashiona, u smislu da li zaista potrebno izbaciti kolekcije više na svaki 6 meseci, jer ljudi više zaista osim što idu na posao, a za to im treba određena garderoba koja ne podrazumeva ovako nešto maštovito i da toliko bude hajp kao negde, ali s druge strane svet će mnogo biti siromašniji i za to, ne samo za to, i za muziku, naravno muzička cena to bi strašno mnogo, zato što nema koncerta, nema turneja, nema jednostavno tako. Nema DJ-evi, ne rade klubovi. Tako da čitava zanimanja, da tako kažem, spiskovi zanimanja su potpuno stornirani trend, oni su u hibernaciji i čekaju neke bolje vremena i to zaista teško pada ljudima, zato što svaka umetnost znaš i sam i svaki ti kreativni poslovi su način komunikacije i onda ti u stvari kad završiš tu ploču ili ne znam, imaš neki svoj projekat, nemaš s kim to da podeliš, mislim, postoje radio stanice, naravno, kako ti to možeš da stigne uopšte nekih ljudi, ali potrebna je ta neposrednost, isto kao i na likovnim izložbama, na performansima, na revijama, znači to je neophodan taj neki neposredni kontakt sa publikom, sa posmatračem, sa nekim koji će to doživjeti, tu atmosferu, to nije samo to što se to prikazuje, nego je atmosfera koja se stvara. Pa i znaš i samo po Fashion Weeku je mogu da vam povijek promovima, svi se srećemo, svi se družimo, uvek izrodi se neka nešto, ideja, da. Neki da li posao ili ne, možda i nije posao, nego eto, projekat neki umetnički ili ovako, onako da se nešto izmuvamo i nešto se uvek desi, a sad prosto toga nema. Pa nema, da, zato što kažem ti to sve je dovedeno u pitanje, onda čovjek sebi sam postavi i u nekoj vrsti moralne dileme, da li ovako u jednom vremenu ima smisla da ti nastaviš sa tim svojim snovima, sa tim svojim stvaralaštvom, jer kao postoje mnogo ozbiljniji problemi, mnogo ozbiljnije stvari. Međutim, ja mislim da je neophodno baš u ovakvim vremenima nastaviti sa svojim stvaralaštvom, jer to je jedini način da čovječanstvo prosto preživi ovu situaciju. Koliko god to delovalo efemerno i besmisleno, sa tebi u centru ili tako, zdravlje, zdravstvo i organizacija pomoći svim ljudima kojim je to neophodno. Ali tim ljudima nekad može mnogo više da pomogne nešto na što čovjek ne bi pomislio u prvom trenutku. Pa da, ja mislim da imamo dosta sad kako dana baš smo snimali i jednu fenomenalnu izložbu performance. Sad pre neko večer Milica Bregović imala izložbu. Ima puno izložbi. I sinoć je bila promocija knjige Lidije, i sinoć još bio u Narodnom muzeju. Mislim da sad prosto, one prve godine, niko ništa nije radio i sad prosto ljudi iz sfere mode i umetnosti generalno, mislim što i modu nekako smatramo umetnost, da se to prosto negdje ljudi pucaju i da sad kreće lavina nekih iz nečeg lošeg da izbije i nešto dobro. Ma ne, mislim da smo mi sve vreme stvarali, ali prosto nisi imao gde to da prikažeš. Znaš, galerije nisu radile, postavili su posebni režim i tako dalje. I sada već je došlo upravo do toga, do te tačke proboja, kako bih ja rekla, kad se ta akumulirana energija ljudi koji su tako bili spregnuti, da tako kažem, znači nekako zaustavljeni u tom svom koraku, da sad ta energija negde mora da izađe, prosto da mora da se ovaploti, da to tako nazovemo, da mora da komunicira dalje sa publikom. Tako da zavisno trenutno u Beogradu ima jako puno i kvalitetnih izložbi. Mislim, trenutno oko nas. Da, mi ovo što smo svi ispratili, stvarno je bilo ono super, odiš nekad neko izrupe, ti se nešto svidi, nešto ne, nekad se ne smiješ. Ali ovo je baš zadnji problem, zadnji 2-3 nedelje što sam bio baš onako i živo je sve, nešto potpuno nema onih mrtvih stvari, nego svi su nekako onako pa da, vjerovatno, tako je obično naš umetnosti, depresivni umetnici stvaraju vesele radove, a veseli umetnici često stvaraju depresivne, mislim, to je stvar psihologije, a sad ova depresivna vremena, da ih tako nazovemo, utiču na umetnost potpuno obrnuto, jer vjerovatno čovjek kao što kad sanja, znaš nešto što kao ima neke divne snove, kad se kaže nekome, on sve gleda čez ružičaste naočare ili kao on je tako sanjar, pa ko se vidi u nekom, kako bi on volio da to bude u nekom veličanstvenom obliku. E sad, tako ispada da umetnost zadobije upravo suprotne tendencije od ovih impulsa koji ti dolaze iz okruženja,
da ona cveta nekako, znaš, da jednostavno, valjda taj impuls koji te sabija, ali on stvara kontrareakciju. Da to tebi sve bure, to je tako skoncentrisano, to je jedan jak koncentrat koji mora da da neki rezultat koji će sigurno biti i častan. Da, ja sam baš srećan što imamo toliko tih sredini stvari koje se dešavaju. I evo i taj performans, nekako vidim da se dosta vraća isto na 20 metara. Ja sam da ja inače volim performans. Ja isto, pa mi, dok smo bili mi stalno, dok smo bili mladi, kod imamo 100 godina sada. Ja smo kovići, ono dvojice dede, znaš, mape čovom, prebavljujem one galerije da možemo od razgleda bacati. Ali ne, stvarno, u naše vreme i revije su se pravile, bile su, nisu bile ono, mislim, bile normalnih revija, ali pravili su se alternativne revije, su bile performanse. Znači, ja sam na svojoj reviji prvoj samostalno kao kompanije Ljubice pravila performanse s Sonjom Kićević i Denisom, Damirom, izvinjavam se, koji posle otišao u Italiju, pa u Berlin, i bitno je jedan fenomenalni moderni baletin, i moje su sve revije bile takve, tako da ljudi nisu znali da li je to neki performanse modni, možda, ili je to neka revija. Jer zašto? Revija je mnogo štur oblik da ti prikažeš svoju ideju kompletno. To je teško prikazati ti. Teško je izraziti tu svoju suštinsku ideju. Zato je Aleksandar McQueen, sad ćeš se stalno pravi neke fenomenalne performanse na revijama. Zato što je u stvari jedino tako je mogao da prikaže tu neku ideju koja je nosilac toga što je on izrazio kroz modu, kroz fashion i tako. Zato su njegove revije tako zanimljive, kao i Rikosiju sad. Ako primetiš samo on, ima u suštini život sklonost ka tolikom umetničkom prikazivanju. Prošle godine ima onu fenomenalnu reviju dali u Veneciji. Ono je stvarno bilo mnogo dobro. Jako je lepo kad tako napraviš reviju u nekom prirodnom ambijentu, znaš, u nekom vrlo zanimljivom mjestu. Sad, naravno, tu nije bilo publike zbog takve situacije, nego je to snimano na kamerama. Ali opet isto kao im tačno je kuperizom, uvijek ima ono svamljeno mesto gdje nekdo oni se ulaze na stepenice pa se šetaju i tako. Nije palo real, ne znam tačno gdje ima te svoje revije svake godine. To jako lepo izgleda, znači sve to su i svetlosni efekti, onaj dim. Pa da, sad sve postoje konceptualno u stvari, ne može više, prosto nije dovoljno da manekinke samo šete. Pa mislim, ovaj fashion zaožnjak mi se bavim, u stvari čuvri, ja da tako zovem iz zimu. Smijetno. Ako smijem tako da kažem. Pošto mi ne opišu kad kažem zovem. On i jeste, u stvari, totalno konceptualan fashion. Zato je meni bitna toliko ta fotografija koja prati moje radove, zato što je to jedna potpuno... Da, to sam treo da isto pomenuo, ali sveća se onog letos kad smo se videli i muziku si pravila, onu... Za onaj treći film za Paris baš. Jeste, to je bio onaj kratak neki kao modni film za parijski fashion week koji sam radila sa Mihajlo radio muziku, Mihajlo Jovanović, tako dundur. I to je krajnja alternativa ispao film, na kraju mi smo to snimali u KPGT-u oko Ljubiša Ristića, ovoj balonskoj sali koja je totalno odudarala od ovog cyber futurističkog dizajna. Ali mi smo to tako zanimljivo nekako napravili, vrlo je onako slow, usporen, totalno je kontemplativan film i potpuno artistički, malo ima dodira sa modom. Međutim, meni baš bi izazov da to na taj, jer ja sam reacijala jednu ideju o tim filmu, koju ću ti poslati, ba možeš usput da upuštiš, da ljudi mogu da ga vide. On je onako, vidjet ćeš, usporen i potpuno čudan, onako, ceo je u stvari jedna emocija. Ja sam htjela da prikažem neki proces, kako da kažem, prelaze žene iz nekog arhetipskog stanja, kao što i svi imamo jedan arhetip iz kog mi potičemo, i onda nije razvoj kroz ovaj život do tog povratka u taj arhetip. Nažalost, mi nemamo mnogo prostora u svom životu da odemo daleko od tog svog arhetipa. Mi možemo kroz dug vremena i ne znam koji vlada, i zato su ti radovi nastali u određenom dugu vremena, kao neki lakmus papir samog tog duha vremena, koji mi propustimo kroz svoje biće, kroz neki svoj duh. Ali ipak on ima neka svoja opšta, to je ono što su zvali velik šmerc nekada davno. I to je u stvari zanimljivo, upatiti taj duh vremena, te savremene epohe u kojoj mi živimo u tom trenutku. Ali opet, odakle ti pa daleko ne možemo otići. I meni je to zanimljivo, tako da ja ne bežim od tih arhetipova. Oni su od početka mog bavljenja modom za mene bili neki osnovni postulat od kog ja krećem.
ali naravno ja sam jako avangardni fashion dizajner, veliki futurista u nekom svom izrazu, u svom dizajnu, ali to nije retko za Srbe, to sam htjela da kažem. Mi smo bili poznati po tom, neko bi rekao, mi smo neka mala, zatucena sredina, neka palanka, kako bi se reklo, tamo neke velike imperije i tako da, neki kolonijalnih sila u prošlosti. Međutim, to se nije tako pokazalo. Mi smo imali jednu Ljubomira Micića, mi smo čoveka koji je bio praktično muza Andre Bretona i nadrealistima u Parizu tog vremena, koji je rešio da se na, u trenutku najveće svoje slave vrati, tada u Kraljevini Jugoslaviji bi doživio katastrofu ličnu i svakakvu, ali on je ipak nije odustao i onda je napravio prvu izložbu baš u paviljonu Cvete Zuzorić, koja je bila prva izložba na svetu gde se prikazao, prikazali su radovi Picassa, Kandinskog i tako dalje, znači te neke najnovije škole umetničke. Tako su bile određene tog vremena, 34. godine, bili najprogresivniji ljudi u tom trenutku koji su imali pristupa najprogresivnijim idejama i mislima u umetnosti i bili su potpuno, da tako kažem, ispred svog vremena, date im je ta mogućnost pred Ljubomira Micića koji ima veliki ugled u umetničkim krugovima tog vremena, ili recimo Milane Pavlović Barili, koja je bila jedan od glavnih ilustratora Voga, ili koja je bila žena slikar i pisala i poeziju itd. Tako da, mi smo zaista iznedrili ljude koji su bili jako progresivni u svom izrazu, da li je to pesnički izraz, ili skulptorski, ili slikarski, ili dizajnerski, pa to ne nevi. Tako da, iako smo mi tako mala jedna sredina, kod nas se često dešavalo da imamo ljudi sklone futurizmu i futurističkim idejama, pa i ako pogledamo Tesla, on je isto čovjek bio vrlo sklon futurizmu, i u to vreme su ga čak posmatrali ne samo kao vrstu čarobnjaka, nego i ludaka, mislim, u vreme nekog odmakla u njegove dobi, njegovi novinari jednom godišnje intervjuisali, on je davao te svoje intervjue gde je pričao o vertikalnim letalicama, o raznim drugim svrpanevidljivim podmoricima itd. I oni su se njemu smijeli, zato što su ga posmatrali kao nekog, kako bih rekla, čoveka sa glavom u oblacima koji priča tako neke nesuvisle, potpuno sumanute priče koje su verovatno prveki science fiction. Ovo što se gledamo Željka Mitrovića. Pa ne bih poredila, ne bih napravila tako do poređenje, bez obzira što me žavim da obalovažujem, a nisam ni upoznati sa takvim tendencijama našeg savremenika. Ali mislim da je Tesla zaista bio jedan čovjek izvan vremena i jedan čovjek je video daleko u budućnosti. Tako da hoću da kažem da mi imamo ovde definitivno puno talentovanih ljudi u svim sferama i to je stvarno... Jeste, nego prosto mislim da ima gomila ljudi koji uopšte mediji ne prate to dovoljno i mogu samo da kažem da i ne prate, mislim, nemam pojma. Ja sad znam, ne znam, Violeta Dimitrić je žena dobila nagradu za poeziju američke, ne znam sa koje organizacije, za doprinos kulturi. Mislim, to niko nigde ne objavio i tako gomilo, evo sad i kroz emisiju što radimo ovo i generalno, znaš, ja sa umetnicima celog života i družim, da gomilo među prijateljima, to niko nigde ne objavio niko, ali zato ne znam. Sport, to se redovno objavljuje. Da, Srpska majka, da li si išao u Lapovo 9, ono, u Titelu, nije išao, to je ono, čitamo svaki dan, mislim, te li neko ono... Pa to je šteta što više mi nemamo kanala, to bi recimo trebalo da prati, to bi trebalo da prati uredništvo, bar RTS-a, ili bar drugog, trećeg programa koji bi trebalo da ima neki kulturni program i tako dalje. Znaš što, ranije su ono vreme komunizmu, kako god je vreme bilo, postojali i ljudi koji su dugo radili svoj posao i oni su bili, kako da kažem, zaista profesionalci u svoj poslu. Njihov posao i među osnovu je bio da prate dešavanja na kulturnoj sceni i da uočavaju takve, da tako kažem, fenomene, odnosno ljude koji se pojavljaju i da jednostavno prate njihov razvoj, njihov rad i da im pomožu na taj način što će... Da su to da kažem da im negde prosto... pruža neku podršku u krajnji liniji, ako ništa drugo. Problem je što mi, nažalost, nemamo sadržajnog stanovišta platforme, te da tako kažem, koje su uređene, oko kojeg će se okupljati takvi ljudi. Nemamo sad kao pionirski centar ili, ne znam, neka opština i tako. Ne, ali treba da postoje neka udruženja, ali mi imamo udruženje književnika Srbije, tako. Ali jednostavno, one nisu više na taj način aktivna, niti su toliko savremena, niti sklona savremenim tim tendencijama koje se javljaju u društvu, da reaguju na vreme.
Znaš, ako reagu poslovno, što kako se obično... Pa nas je najčešće tako. Pa tako je generalno u svetu da, nažalost, umetnici uglavnom postaju prepoznati posle napuštanja ovog zemnog života, kako bi rekli, i tek onda njihova dela dobijaju na vrednosti, što je zaista tužno, jer umetnika trebaš podržati za njegovog života, kada on još uvijek ima i snage i želje. Njemu je posebno bitna, ne čak ni toliko ni materijalna podrška koja je svakako bitna, jer čovjek mora da živi da to radi i stvara, nego mu je mnogo bitnija moralna podrška u smislu prepoznavanja i podrške okoline koja će prepoznati to. Naravno, da ti je onda naravno, još bolji. I potvrdu nekako da to činiš, zašto se založi i praktično žrtvuje ceo svoj život, jer za to je zaista potreban ceo tvoj život. Da to ima nekog smisla, da, jel, kažu ti, umetnik je kao neki šaman koji kao što šaman leči tako što skida i izlači sve iz tog drugog koje je boleo ili sebe pa onda mora da se čisti, tako umetnik na kraju krajeva se bavi tim svetskim bolom, svetskim problemima i onda to prečišćava u sebi i onda izbacuje te neke lepe stvari koje trebaju da ulepšuju te život i svet oko sebi, da ga oplemene, znači da mu daju nešto plemenito, neki plemeniti sadržaj, ali nije dovoljno u životu samo da imaš neke materijalne sadržaje, da ih tako nazovemo, ili da recimo nešto mora da ima materijalnog samo nekog smisla. Znači, postoje ljudske potrebe za nečem što nema nikakve veze sa materijalnim, što je čak nekad fundamentalno u ljudskom životu. Tako da to je nešto što nedostaje, ja mislim možda sam ja stvarno čovjek dinosaurus, kog je vreme pregazilo i on je tradicionalista koji ne znam, čezne za tamo nekim vremenima, nikada vremena nisu bila idealna i ja nemam nikakve iluzije o tome da je tamo nekad bilo sve mnogo lepo i mnogo bolje. Ne, nego samo kažem da nedostaje jedan sadržaj duhovnije i kulturnije prirode, da je to tako nazovem, u medijima, da. Znači, pa, da su mediji veliki problem kod nas. Pa mi moramo da kažemo da jesu, zato što nažalost ovde program koji se forsira pod izgovorom da je to jedino komercijalno, znači da ljudi traže. Pa sad nije istina, znaš, ja sam skoro bio u nekom dvaru koji nisam znao da postoji negde do 27. marta, od moje prijateljice muž svirao heavy metal band, mislim, znao da imao heavy metal scenu, da. I pritom ja nekad kad sam bio ono sedmi, osmi razred, znaš, imao punker i metalce kao nešto, tad se nešto slušao ta muzika, meni je to potpuno se izbrislo iz mozga, kao da to je muzički pravac. Ljudi sam otišao tamo, će pun kapić, ovi sviraju prže, da bi bilo do jaja, ono kao. A samo jednostavno ti to ne moš pred očima i nigde ne vidiš i kao ne padne ti napome da to postoji. Kao. Molimo iz dubine duše da nam se vrati taj rock and roll ovaj duh i urbani duh grada. Ne samo rock'n'roll kao u smislu bunta, pošto je tako i nastao taj pravac u muzici kao neka vrsta bunta. I bunt je neophodan, znači taj zdravi bunt je neophodan da bi društvo napredovalo. Tako da ne treba to toliko marginalizovati koliko je to trenutno marginalizovano u našem društvu. U Srbiji onda oni kažu reality show je isplativi, zato mi emitujemo na svakoj, vjerovatno televiziji, zato ne, ali, pa, ja nemam ništa kao, ne, ja isto nemam televiziju za 20 godina, ovaj, ok, kao reality, ali u svetu koji imaš u realitima 15 normalnih ljudi i jednu budalu, a kod nas imaš 30 budala i eventualno jednu normalnu. Znaš, ovde kod nas na televiziji u realitima ti vidiš da ti ljudi nisu da, psihičko nisu normalni. Vidiš, umore, ja stvarno ne pratim naš televizijski program već jako dugo godine, ba izbacila sam televizor upravo iz takvih razloga i ja nisam u toku, ali nisam čovjek koji ne obavešte potpuno. Znači, ja samo... živimo u tom nekom vremenu da ti to iskače sa svih strana, uđeš na Facebook, iskoče, uđeš na Instagram, uđeš gde god nekako te potkače. Ne, uređuje da postoji i to. Da, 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 ali ne može, samo ne to. Može to da bude presudno nešto, zato što to nikada ne može da bude, kako bih rekla, kulturni šablon nečega. To može, to je uvek moglo da bude kao neki, ne mogu kažemo to ni avangarda, mada neko bi to posmatrao kao teatr absurda, naš, neki baš ono potpuni umetnik bi to možda i tako mogao da doživi, ali više kao psihološki eksperiment, ali to ne može da bude nešto što je etalon nečega, znači to jednostavno nije moguće. A to je ispalo tako. I onda ti u stvari, umjesto da imaš jedan normalan kulturni nivo gde se zna šta treba da bude sadržaj kulturni
koji je prezentovan, gde treba da se da prostor ljudima koji zaista imaju što da kažu, i piscima, pesnicima, slikarima, intelektualcima generalno i naučnicima, znači nije važno, ljudima koji možda ne stvaraju neke materijalne, sad nisu Đoković recimo ili nisu tamo, ali mislim to ne znači da je njihov život uludo protrećen, oni imaju potpuno i zasluženo svoje mesto u društvu i to treba da se pokaže tim ljudima, a s druge strane ti ljudi upravo svojim delovanjem i svojim delima će pomoći ovim drugim ljudima koji imaju potrebe za takvim sadržajima. Tako da, mislim da greše urednici tih televizija što potenciraju neke nesadržajne emisije i neke nesadržajne projekte umjesto ovih koji bi svakako zanimali ljudi. Da, ima, ja znam da potpuno ima jedan ceo ogroman broj i mladih ljudi i ljudi generalno kojima prosto fali taj program tog tipa gde će biti umetnost, moda, muzika, ne samo ova narodnjačka, nego i neka druga. Prosto znam i evo, Lisa Matić, moja drugarica slikarka, znaš i ti naša drugarica. Ona predaje u umetničkoj školi i mislim da njena deca su doma, ženi su, mislim prosto da nauče, da čuju, da... Treba da ima jednog i drugog, znači da deca imaju izbor. Jer nije samo ponuđena jedna stvar i da ne postoje alternativa u tom. Ako ništa drugo, bar je fair dati malo prostora i ostaviti tom po njima alternativu, što bi po meni trebalo da bude osnovni ovaj program. Program, pa da. Ali dobro, mislim, sad ako su vremena i te vremena će proći, ali ja mislim čumora da će se desiti upravo ovaj obrnuti efekt, jer mislim da će mlade generacije upravo što su uskraćene za to kroz što smo mi prolazili kroz tu raznovrsnost i raznolikost. Jer pazi, ti u naše vreme imao si, dobro, većina ljudi slušala neku vrstu rock and roll ili neke komercijalne pop muzike ili neku džeze ili već čega god, a mali broj slušao nešto što smo i tada zvali narodnjacima, koji su tada još u odnosu na ovo, vjerovatno, bar po meni, bili mnogo kvalitetniji i tako dalje. Ali ako ti daš ceo prostor samo tome, onda zaista si učinio, mada reći, uslugu deci i ljudima i publici, em sebi, zato što će to stvoriti kad tada neki bunt. On će se desiti. Pa mora, pa to je ono malo što smo pričali. Ja mislim da polako ovi novi klinici u stvari ne žele više to i odlaze u neke druge sfere i muzike i klubova i ne znam, ja se sećam i kad smo bili mlađi klinici, imao si slušaš, brate, džez na platovu, imao si industriju, imao si omen, imao si te na akademiji, pa izložbe, soul food, da, zvezde, to su to bili klubovi, Cvijeta kad je radila kao klub. Akademija koja je bila osnovni klub. I sad ti imaš likovnu akademiju izmeštenu iz tog svog, jeli, starog mesta i ne postoje klub u akademiji već dugi niz godina, što smatram da je potpuno pogrešeno. To je klub sa najozbiljnijom urbanom tradicijom, bar u Beogradu, verovatno i u Srbiji, bio je poznat kao mjesto gde su se sretale sve generacije ljudi. Znači ti izađeš tamo i onda imaš generaciju u rasponu 20 godina. Ti sretaš jednog starog profesora sa akademije koji ti te noći uči kako se kuva kupus, recimo, sladak i koji je njegov recept. Znači, tu je dolazilo upravo do tog generacijskog mešanja kao kafanama koje su bile institucije za sebe. E sad ne postoje više ni te stare kafane u kojima su se skupljali ljudi, niti postoje, znači sve te stare institucije, one su na kraju kraja kulturne institucije, su zatvorene i ne rade već godinama. Tako da mislim da će se to vreme nekako vratiti ili sam ja prosto neki sanjer koji zamišlja da će se to jednog dana desiti. Ali mislim da toga jako nedostaje. Ali evo vidiš, imamo sreću što ljudi još uvijek nisu posustali, njihov duh je i dalje na nivou, vidimo da cveta sa svih strana, znači da se objavljuju dela ljudi čak i u ovim vremenima, da oni nisu odustali i zaista svima savjetujem da prođu kroz galerije Beograda trenutno, jer stvarno ima šta da se vidi i... Ima, stvarno ima, ali danas baš je, kažem, malo predvrstitira koji sam bio na toj fenomenalnoj izložbi, to u galeriji, tržnom centru, u štab galeriji, ove gala Lački, lovi se svoje izložbe, fenomenalne su slike. I imao u pesmu prstinu na Dedinu,
Nego su ovdje, nije opet se gravi, imaju ovdje i da. Imam puno izložbi, trenutno izložbi fotografije i slikarskih izložbi, instalacija. Ne znam čega sve nema, zaista onako zanimljiv ovaj jedan moment. Tako da eto, ja kao neki modni dizajner, ako ste mogli da se vratim na to, ja se zaista mnogo doživljam i kao primjenim umetnost, kao vrstu umetnosti i u tom smislu vjerovatno ne mogu spadnem u neku potpuno komercijalnog dizajnera, ali s druge strane to ne znači da imam jedan komercijalni stvar. Samo za njih ti trebaju, mislim, možeš da radiš neke male serije, tipa ne isputi ti se radiš jedan primjer, ti trebaš da radiš 10, 20 nečega. I zato je potrebna ta cirkulacija sa klijentima i to je malo zamrlo, znaš, u ovih posljednjih godina, mislim 2 godine. Ali to će se opet vratiti, znaš, kao i sa pozorištima, to neko vreme ne radi, pa onda mora opet malo da radi i tako, vidjet će. Pa dobro, da, mislim da, znaš, ko kad je prošao na prvi karantin, kad su se krenuli da kupuju maknitu i redovi ispred Zare i ne znam, kao nigde ne ideš, ali kao i pokupuješ. Ja sam ono bio kralj internet naručivanja, znači sve vreme, ono karantin, svaki dan sam nešto naručio, onda sam kao zvao zašto mi to ne stiže, kao teko je naručio, da, znači mi je to nikada što mogu ništa pa. I onda kao sad mi to treba. I ovo, baš svašta nešto sam zato što je u stvari u tvojoj glavi ta potreba, to je projekcija za tim nekim normalnim tvojim običajenim životom, potrebama i tempom i tako da to se onda prebaci, znaš, kao to je simbol toga. Svi čuš. Sad kao simbol mog odlaska na more, to da ja pre more, ne znam, kupim ili napravim sebi neke lepe haljine, ili jedino leti volim lepo da se oblačim u ovom zimskim periodu, ja sam moj korpu pantalona na nekim praktičnim, nekim toplim stvarima i tako, ali potpuno ti razumem. Upravo ti kažem, to uvijek stvara kontraefekt. Pa da. Nadam se da će sad ta kontra da eksplodira, onako kako se nama sviđa u našu korist. Da mi taj moment probamo da iskoristimo našu onu metodu, kako se to zvalo, ne transcendentalna meditacija, nego tako nešto, da mi projektujemo budućnost, znači snagom svojih misli. Mislim, nije isključeno, čovjek je moćno, moćno biće, tako da... Što se ovo danas će biti jedno juče, tako da ovaj... Vidit ćemo se mi opet za koji mesec, pa da vidimo što se desimo. Vidit ćemo, da, što smo uspeli, koliko smo uspeli da isprojektujemo toga. Pa eto, u to ime i ja, evo, sve to radim, kako bi se to nešto tamo pokrenulo. I to ti dođe kao neko šamansko prizivanje, znaš, možda ćemo svi na kraju postati neki vrhunski šamani. Kako smo krenuli? Kako smo krenuli? Pa ne, ja mislim da svako od nas, kada mali doprinos nečemu, ti kroz modu, neko kroz slike, ne znam, ja kroz ovu emisiju, i šta ja znam, da prosto sitim koracima malo potresemo. Pa znaš što je najvažnije, osim od svega je komunikacija, neposredno druženje. Znači ovo što sad ti i ja sedimo je u stvari fenomenalno, to je nešto što je ljudima blisko i svojstveno. Zgradnje je sumano to da se ta neposredna i lična komunikacija svede na nego komunikaciju preko Zooma ili preko, ne znam, tamo nekog... Da, ja ne volim da pričam telefonom, kao ono, u smislu, naravno, ne mogu bez telefona, naravno. Ali te zovem kao, e, treba mi to, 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 ali ono sad da vodim ovako razgovor, neki ono sat vremena, to stvarno nema živaca. Pa neko će to, mislim, no, potpuno je drugačije, recimo, kad ti kucaš poruku nekome, onda je mnogo veća mogućnost nesporazuma ljudskog preko poruka, da se neko može da tumače što god. Ali ti kad sediš sa nekim, ti vidiš po njegovoj gestikulaciji, ne znam, stavu, raspoloženju, možeš nekako, naš mozak nesvesno prima poruke, verovatno, mnogo neposrednije i nekako je ta komunikacija mnogo sigurnija i mnogo inspirativnije, zato što ti ne dobijaš samo te reči kao koje ti čuvaš kao preko telefona, nego ti dobijaš emociju, ti dobijaš, mislim, mnogo toga. Da, da. I to je ono što najviše nedostaje u stvari ovo vreme, to okupljanje ljudi. Pa je to. I zato ti naši mali klubovi koji su bili radili svaku noć, sveće što smo izlazili svako večer, ponedeljku se znalo da se ide, četvrtkom ovamo, četvrtak je bio nova subota. Ali to jeste malo da to ide uz mladost, razumeš, kad ti još uvijek imaš dovoljno vremena, ali za tebe vreme ne postoji, vjerovatno, kao pojam, razumeš, niti imaš neku predstavu o tome koliko je to gubljenje nekog vremena. Međutim, ja mislim da je to neophodno za jedno zdravo odrastanje čoveka. To je potpuno prirodno, to je neki oblik škole, koja nije možda, ne znam, klasična škola, ali je na neki način ulična škola koja je nekad mnogo
ostavi veći utisak na tebe života. Ti, ti vidiš ljude, pravi primjer, kako da objasnim, čoveka koji je sve nešto preživio, što je preživio, kako je stvari živi spomenik nekih raznih etapa, događanja i koji tebi sve to priča neposredno. Znači, prenosi ti kao svedok nekog vremena pa i ti na neki način da dobiješ neku enciklopediju nečega preko tog nekog koji jeste enciklopedija sam po sebi i koji tebi skraćuje put i koji ti daje smernice, tako da ti ne moraš mnogo vremena da izgubiš kad se radiš svakog čovjeka koji na neki način hodajuća umetnost ili hodajući učitelj koji tako eto svojim primjerom i svojim životom čak može mnogo više da te nauči od mnogo knjiga koje bi pročitao. Pa jeste, jer se slaviš. Mislim, ja sam se želimo kao klinicka, kad smo krenuli da izlazimo, uvijek si se vezivao za nekog starijeg. Mislim, a, da, naravno. Ono, nekako prosto te provede i kroz klub i kroz život suštinski, kao ono. Ja sam uvijek imao te neke starije prijatelji, drugarici i drugove. Pa ti daj ploče, pa knjige, pa znaš, na noću te pa ide ovamo, pa novu, pa ovo, ovo, novo, pa ne znam, otvorim, znaš, i onda si nekako u toku. I kreneš prosto da živiš ti, postaješ to u stvari. Oni te prihvate kao nekog mlado biće koje je tu došlo, koje još uvijek nije upoznato. Na neki način su tvoji zaštitnici ozbiljni i tvoji vodiči kroz nešto. I to je zaista bilo dragoceno u našem odrastanju da, da kao srećemo takve ljude. Pa čak i ako nisi sa njima blizak, evo recimo primjer, Kosta Bonuševca, koji je stvarno bio jedan genijalan slikar. Ne samo što je bio genijalan slikar, nego je bio takav i čovjek, jer on je živio svoju istinu. Takvi ljudi su vrlo retki. I zato je njegova umetnost toliko veličanstvena i vredna, zato što u sebi se drži veliku količinu istine. I sad Kosta nam više nema, znaš, i on je otišao. I sad on ti je svedok nekog vremena pokretač određenih čitavih, da tako kažem, pokreta, estetskih pokreta, duhovnih pokreta u nekoj bar lokalnoj sredini, da to tako nazovemo, koji nije bilo tako lokalno u to njegovo vreme. I osjeća se taj gubitak takvih duhova, da ih tako nazovemo, koji su na neki način čuvari tog nekog urbanog duha. Pa jes, i onda Jela, pokojnica, od te ekipa. Koji je bio ono hroničar, hroničar da, Beograd. Beograda, mislim, kroz ljude, kroz događanja, kroz žurke, kroz susrete, i kroz... I kod njegove ona gajba u Boško, se u da. U George Washington. Da, žurke, onoliko žurke, onolikih kuće. Ljudi, umetnika, od ne znam koga se tamo nismo sretali, viđali i družili se i se toga nema. Jeste, ali to ne govori samo o tome što uvijek da smo mi malo ostarili i da se dešavaju te stvari koje se inače dešavaju. Nego jednostavno taj duh će živjeti dok god smo mi živi, dok god se mi budemo sećali, naravno da to neće umanjiti nedostajanje ni takvih događaja, posebno ne takvih ljudi. Ali baš zato što su oni zaslužili svojim upornim istrajavanjem i prepoznavanjem vrednosti, znaš, to su ljudi koji su prepoznavali vrednosti i nekim ljudima ili nekim pojavama. Da, i u klincima i ono, ja se sjećam na Jelu kad sam upoznao, on je već čovjek bio u godinama, ono što se kaže, da. Ali odmah su se mi tu nešto na keca skontali, ovamo i onamo, i nema žurke koji je pravio da me nije zvao. I to je naravno bilo mnogo broj Facebooka i ovih poruka, instant, pošelješ pa ko dođe, dođe. Nego ono, to je bilo i zvanje telefonom i da to obavesti na vreme i ovo, stvarno smo se baš, baš divno družili kod njega. Da, uvijek je postala ta ekipa kao za fans kao matoraca koji su tako sedeli i šacovali tako ljudi i onda kad vide nekog zanimljivog, onda ti se odmah obrate i odmah te uvedu u te misterije. Oni su bili kao, u stvari, neki visoki sveštenici urbani koji su u stvari uvodili ljude u te misterije grada. Na neki način to bi moglo i tako da se ovi shvati. Tako da je zaista najlepša stvar taj sam život koji te jednostavno, koji se oplemeni upravo takvim duhovima, takvim dušama, takvim ljudima, koji ti u stvari ulepšavaju život i ostanu ti duboko urezeni osjećanje, kao i Milan iz Ekaterine i cijela ta ekipa i društvo i tako dalje. Znači, neki ljudi koji su zaista zadužili svojim životom na neki način i svojim delima, koji su zaista preživjela vreme u kojem su ona stvarila i nadživjela i njih i tako dalje i nadživeće ih još dugo vremena, ja verujem. Zato što svako kvalitetno delo, to je ono delo koje ti kaže kad neko priča nešto, on stvarno i misli kako je stvarno i živi tako. E, samo takvi ljudi su zaista vredni. I zato su njihova dela suštinski tako vredna, zato što su oni stvarno mislili to što su pričali i živjeli su tako, a ne on koji ja ti pričam jedno, radim drugo. I onda naravno da ja ne mogu da budem tebi primjer ni za što.
Tako da, ljudi koji su zaista do kraja verovali u neke stvari i njih još, hvala Bogu, ovi živih, ali veći deo njih i veći tih koje smo mi poznavali ovi otišao. Žalost, da. Nažalost, ili su otputovali već u davno početku 90-ih i zemlje i tako dalje. Ali eto, mi ćemo biti vredni čuvari sećanja i, da. I trebamo da tako kažem, zaslužimo to njihovo poverenje prema nama, bar u nekim njihovim ovim životnim trenucima i da nešto damo najbolje cele, bar makar i najgorim vremenima. Jer to nije alibi za nedelovanje. Evo, dobili smo i ovo, kako se zove to, taj zvuk, zvižduk 8. A ja sam kao uzeli s tajom mobilu da ga smanjim, ali sam njega spustio. Da, ovog razgovora. Nije to zbog toga, ne znam koliko smo pričali, ali ajde, na novo ispriče, kako su ti sad planuli za dalje? Pa znaš kako, mene stalno život... Ovo je vezi spremno. Da, neko da vodi, to su obično posledice nekih kao stvari za koje si ti uspio da se izboriš i da vediš do kraja koliko god bio usamljen u takvom podmetu. I meni se sve pokazala prilika i potreba, iskreno rečeno, da malo opet odem odavde na neko vreme. To kod mene nikad ne treba dugo, ja sam sigurno da ću se vratiti u neko dohodno vreme, jer ja zaista koliko god da ima nekih loših, da tako kažem, stvari koje su možda mnogo lošije nego nekim uređenim društvima, ja sam jako vezana za ovu našu sredinu i za Beograd. Yes. Nego kažem da sam beogradski fašista, daleko sam od toga, ali s druge strane, stvarno mi prija Beograd kao mesto, pored sve svoje težine koje usput... Koje vučemo na leđima. Jeste, koje usput... Tako da ovaj Beograd je postoji Sivograd i tako, mislim. Ali i nekad ga i ne prepoznamo, pošto ovi novi graditelji veliki, beogradski i uopšte ne znam ko su, koji ovako imaju zanimljive rešenja u vidu podizanja nekih skalamerija po ovom gradu, što verovatno oni posmatraju kod jedan razvoj i napredak grada na osavremenjivanje njegovo. Nama, kod nas to dovodi do neprepoznavanja nekih ono kultnih mesta, da tako kažem. Ne, možeš se dana da vidiš reku čoveča. Meni je genijalno bilo pre neki dana, moram osobno ti kažem kao kratak. Osim kad odlazim sa mojim ocem, koji je star čovek, znači odlazimo na Kalemegdan, tamo na Zidić, kod observatorije, znači ono ušće Save u Dunavi, i sad gledamo, a ispred nas je neka ogromna zgrada koja izgleda kao ne znam kako to, ja bi sam ne znao da si video tu zgradu. Ja živim tu i šetam kuću sa svakom. Pa to je kao neka betonska skalamerija koja izgleda kao neka pekara, sam uveličena jedno 30 puta. Sad pazi, kod tako jednog važnog istorijskog spomenika jedne sredine, da tako kažemo, celine neke urbane, ti podižeš takvu zgradu, ali ide na dva sprata, tri, pa da znaš, ne ugrožava pogled sa kalemnih dana. Pa to, evo, ti se više 25. maj skalanem danom. Mislim, ja razumem potrebu ljudi za prostorom životnim ili već za poslovnim prostorom, već, ali mora da postoji ipak neko uvažavanje elementarnih nekih, da tako kažem, urbanih zakona. Znači, potpuno je sumanuto na tako jednoj istorijskoj lokaciji, ispred nje neko ruglo podignuti. Pa kao što imamo parking na kalemnih dana. Mislim, to su neke stvari, a nemaš neki drugi sadržaj, što bi recimo bilo normalno da ovim lagumima ili tako negde se naprave neki muzejski prostori, da se tu naprave neki umjetnički ateljeji. Otvorili su sad neke dve, tri galerice, to sam videla, da prodaju neke suveniri, to podržavam bilo kakvu takvu ideju koji ide u tom pravcu. To bi trebalo dati ljudima, slikarima za neke male ateljeje, fotografima, kao što je bilo na Petrovoj Radini u Novom Sadu, i onda napraviti galeriju. Sad pazi, da će turisti tamo. Sad oni bi hteli bar nešto možda da kupiš, da kvalitetne suvenire, neke bez veze, jeftine suvenire, nego nešto što će im stvarno ostaviti, znaš, kao bit će lepo uspomena na neki njihov prolazak. A naravno, ja da govorim putujem, ja jako volim to te fazom, piksle, svećnjake, čašice, flašice, bilo šta što nekako, to je kao da nosiš deo toga sa sobom. Ali zamisli da samo obučeš, recimo, troje ljudi iz vremena Despota Stefana Lazarevića u taj kostim, da neko glumi Despota Stefana Lazarevića i da glumi tamo neke dvorske dame ili nebitne već. I da oni recimo u određenom dobu šetaju Kalemegdanom i da se turisti sa njima slikaju. Pa ako što u Istanbulu imaš ove Sulejmana, da možeš da se obučeš u one njihove... Da se, to nije dobra ideja, da recimo ti ako želiš obučeš se u neki srednjovekovni kostim i ti mi naučiš malo nešto o tom samom mestu, a i uživaš tako kostimirano, šetaš sa tim nekim drevnim prostorom koji ne mora da bude potpuno
restauriran ili ne znam, da se sad tu zaista podigne neki konak despota Stefana u spomen njegove ili tako nešto, ja mislim da bi ovaj grad zaista trebao početi da razmišlja o tom gradstvu. Eto i to je neko materijalno, ne bi bilo samo duhovno, neka duhovna satisfakcija, nego bi imala verovatno i neki svoj materijalni efekt, pa bi u tih novaca mogli da ulože, da naprave, da srede neke ateljeje, neke prostore unutar kolegnih dana i tako dalje. Tako da mislim da takvi sadržaj mi dosnačeni, ne samo da one bake prodaju teklone, neke rukavice, šalove, što je isto lepo, yes. I milje, što je isto lepo i mi smo navikli na njih, ali bilo bi jako lepo da postoje tako neki malo ozbiljni kulturni ovaj sadržaj koji postoje, recimo, na takvim tačkom. Tako što se tiče mojeg plana, ja ću vjerovatno malo opet otići u inostranstvo. Mislim, bolje da ne pričam ništa unapred dok se sve to ne ostvari, da ne ispadne da ja nešto pričam, onda se to neće desiti, onda radi uroka. Da, da, i da mogu sebi da omogućim manji stres dok radim na nekim ovakvim idejama, da se ne brinem da li ćemo imati struju, da platim račune i tako dalje. Mislim, moramo da spomenemo i nažalost tu zemaljsku ravnu i ograničenje tih stvari. Jer sad bi neko pomislio sve o nekim superlativima, ovde sve cveta od umetnosti u ovom studiju, veliki studio, mnogo se radi, ima se, može se. Mislim, nažalost, to je sve jedna lična potpuno inicijativa i jedan entuzijazam ogroman. I da, hvala Bogu što me držiš uvijek takve vrste entuzijazma da želim da me spreče bilo šta. Pa makar i ja sve sama radila na kraju, ali čak i to bolje od toga da se odustane. Ta sva, to je moja možda poruka za kraj ovog razgovora. Nemojte da odustajete. Nikada nemojte odustajete. Jer sutra je novi dan i kad god se nešto radi, nešto se stvori. Tako da mislim... Znači, kad vam dođe da odustanete, vi samo prespavajte i sačekajte sutra dan. I onda svaki dan je ustvari na neki način neki nov život. A, da. Koji je za nas često skriven i nepredvidiv. Tako da može vrlo pozitivno da nas iznenadi, ne mora samo negativno. Tako da, eto, ljudi trebaju samo da prespavaju tako trenutka kad ih spopane i već će sve biti bolje sutra. A da, svi imamo uspone i padove, tako da što se kaže sutra je novi dan. Yes. Ovo je pa... Danas će biti juče, sutra je novo jutro. Hvala ti puno što si odvojila vreme za nas i okupirali smo te celo večer, koga ti radiš. Pa ne, ovaj magedonsko večer gde padaju kiše, neprekidno. Da, napolju kiamet, ali mi smo se ispričali onoliko i mogli bi da pričamo još jedno 5 sati, da nam nikto ne zaspi tamo kamerama. On je već zaspao. A mi ovako možemo u live da se uviđemo do preko sutra. I puno sreće sa ovom revijom što praviš u Dubaju i puno sreće s ovim odlaskom. Misterioznim odlaskom koji ćeš pričati kad dođeš, kad se vratiš. I evo, ono što se kaže, sve najbolje i hvala ti još jednom što si uvela vreme za nas. Hvala tebi, čumar. Nego se uskoro ponovno. Ljudi, to je toliko večera za nas, za vas, odnosno za nas će vjerojatno biti još malo. Vidimo se ponovno za 7 dana i hvala što ste bili uz nas. Ćao. Ćao.
Ah.